šta sve sejemo ili sadimo u maju ili konkretno sa kojim kulturama možete da započnete svoju baštu u maju. U ovoj epizodi dobit ćete konkretne smernice za koje ste kulture zakasnili, a sa kojim kulturama već sada možete da započnete svoju baštu. Prvo krećemo od osnovnih životnih namirnica. Prva osnovna životna namirnica za koju niste zakasnili jeste krompir. Krompir se zapravo u ovom programu sadi do septembra, ali ono što je ključna informacija za sve vas, povlači se semenski krompir iz prodaje, ali onaj stari krompir koji možete da sadite, koji možete eventualno kupiti u marketima, i on se povlači iz prodaje, pa savjetujem vam da nabavite semenski krompir ili krompir koji želite da sadite, pa ga frakciono možete saditi od maja do septembra. Luk za staru berbu, crni i beli, još uvek možete da sadite i to optimalni rok je do 15. maja. Tada se sadi luk za glavičenje, dobit ćete nešto manje glavice, ali ako intenzivno budete zalivali, dohranjivali pepelom, intenzivno malčirali, te glavice mogu da budu znatno kvalitetnije, ali niste zakasnili ni za ovu životnu namirnicu. Na našem programu sadnja luka za staru berbu, odnosno za glavičenje, i luk za mladu berbu koji čupate ovako u mladom izdanju i jedete je potpuno odvojen. Dakle, luk za mladu berbu možete da sadite tokom cele godine, sigurno do septembra, zato savjetujem da se sada kupe lučice, stave u neki frižider i redovno možete da sadite luk za mladu berbu. On se naravno sadi gušće na 2 do 3 cm, vidite kako je ovo šuma luka, ali taj luk se bere i on je predkultura, odnosno čuvar mesta nekoj glavnoj kulturi koja se nalazi u vašem planu bašte. Sve ovo o čemu govorim odnosi se na sve 3 klimatske zone. Samo ako ste na primorju sa svojom baštom, onda biste morali sve ovo malo intenzivnije i da zalivate. Kada je u pitanju mrkva, niste zakasnili ni za mrkvu. Savjetujem da već sada postavite sortne turnuse, jer smo po programu sa mrkvom počeli recimo na kontinentu od 1.3. Ali vi sada možete da postavite u startu sortni turnus. Šta to konkretno znači? Ako posejete 3 sorte Chantonnay, Nantes i Bellicum, vi imate produženu berbu mrkve, a samo ste je jednom sejali. Inače u ovom programu mrkvu sejemo u 5 turnusa. Sejemo ponovo u junu, u julu i u avgustu i na taj način vi ćete imati obilnu berbu mlade mrkve tokom cele godine. Kada su u pitanju sve vrste kupusareca, još uvek ih možete presađivati, ali moram da vas upozorim, ovo je jedna od kultura koja se obavezno ubacuje u baštu iz presade, dakle potrebna vam je presada. Ukoliko svoju presadu nemate sada, možete slobodno da je kupite negde na pijaci ili iz nekog rasadnika, ali već sada idemo sa novim rasadnikom, u pitanju je majski rasadnik. Dakle, u maju sejemo novi rasadnik i nemojte da vam novi rasadnik promakne, zato što tada sejemo sve kupusarice koje su deo zimske zone. Dakle, masovno možete posejati i brokulu, karfiole, kupuse, različite keljove, sve ono što želite zapravo da jedete u ostatku sezone. Šta zapravo želim da vam poručim? Sezona je tek počela i sezona počinje sada. Sezona počinje onda kada vi donesete odluku da postavite svoju baštu i uvek postoji neki turnus koji možete da posejete. Dakle, kupusarice još uvek sadimo, kupite presadu ako je nemate i obavezno posejete majski rasadnik. Cvekla i blitva, još jedna od kultura za koju mnogi misle da moraju da imaju presadu kako bi bile uspešne u bašti. Naprotiv, vi možete sada, ako nemate presadu, da radite direktnu setvu i kada dobijete te male sadnice, prebacivat ćete ih svuda po bašti. Inače, i cvekla i blitva su sastavni deo majskog rasadnika, a ako ih ne posejete u maju, imamo ponovo julski rasadnik. Ovaj program ima jako mnogo turnusa, jako mnogo mogućnosti da uspostavite svoju baštu onda kada ste za nju spremni. S obzirom da grašak na kontinentu počinjemo od 1.3., na primjer 1.2., planine 1.4., većina baštovana misli da je zakasnila za grašak. Naprotiv, niste zakasnili. Grašak se seje sve do 15. maja. Ono što savjetujem da sada uradite jeste izbor sorti. Birajte niske sorte, čudo Amerike i mali provansalac. Oni imaju kratku vegetaciju i brzo dospevaju za berbu.
Naravno, sada sejemo i kukuruze. Radili smo kao presadu u aprilskom rasadniku, ali nemojte da mislite da ste zakasnili, zato što sada možete da radite direktnu setvu kukuruza. Setva kukuruza se radi do sredine juna, dakle ne samo što imate vremena u maju da ih posejete, već imate vremena čak i u junu. Samo napravite gnezdo, ubacite 2 semena, 2 zrna kukuruza, dobit ćete 2 sadnice, jedna vam je višak, prebacujete svuda po bašti. U maju sejemo niske boranije, visoke boranije i sve vrste pasulja. Dakle, ako niste nešto posejali do sada i mislite da sa nečim kasnite, ovo je sada baš na vreme, zato što se boranije seju od 25. aprila pa sve do kraja godine, maltene do 1.9. sejemo boranije i uvek imamo neki turnus za mladu berbu. Dakle, sada savjetujem niske boranije, žuta zelena olovka i čudo Pijemonta, neka to bude prvi turnus za prvu berbu, jedna od visokih boranija kao što je recimo Jerusalimska puterica, a nakon toga možete na 15 dana frakciono da ih sejete i imat ćete uvek mladu berbu boranije. Kada je u pitanju praziluk, on se takođe obavezno uzgaja i sadnica. Dakle, ako nemate sadnice, možete da ih kupite. Ako nemate gde da ih kupite, imate sada majski rasadnik gde jednako kao kupusarice obavite setvu praziluka, imat ćete sadnice dalje za presadnju recimo u junu i julu. Nemojte da vas zaustavlja to što neke stvari niste uradili. Važno je da razmišljate o tome šta ćete tek uraditi, šta možete da uradite, a ne ono što niste uradili. Ono što niste uradili je u našoj prošlosti, a imamo jako mnogo mogućnosti da do kraja sezone vaša bašta bude bujna i puna hrane. Kada je u pitanju batat, mnogi baštovani vole da jedu batat, a misle da su zakasnili sa naklijavanjem. Naprotiv, uzmite plod, stavite ga na naklijavanje, imate jako mnogo video materijala na tu temu na našem YouTube kanalu i čim se pojave prve reznice idu na ožiljavanje i dobijate sadnice. Nekada već za 20 dana imate sadnice, a batat se u baštu ubacuje sve do kraja juna. U maju intenzivno sejemo krastavac, tikve, tikvice. Ovo u mojoj ruci je aprilski rasadnik. Ako nemate aprilski rasadnik, nemojte da vas to brine. Aprilski rasadnik je samo prvi turnus, dakle ono što će ranije dospeti za berbu. Sve ovo se može raditi u direktnoj setvi. Ukoliko imate presadu, kao što je moja presada u ruci, onda je ubacujete u baštu kada prođe opasnost od mrazeva. Nekada je to početak maja, nekada je to čak i sredina maja. Vodite računa o prognozi. Ali ako radite direktnu setvu, već sada, početkom maja, ubacite seme u svoju gredicu i dobit ćete vrlo brzo plodove. Dakle, sve ovo se može raditi u direktnoj setvi, ne morate da kupujete sadnice. U maju, naravno, ubacujemo u svoju baštu glavne kulture. U pitanju su paprike, paradajzi i patliđani. Njih ubacujemo kada prođe opasnost od mrazeva. Za sve vas koji nemate sadnice, savjetujem da te sadnice kupite, ali možete već sada da obavite setvu presade i onda ćete kasnije, tamo negde krajem juna, da ubacite i male sadnice i sve to zaista vrlo brzo počne da raste čim se dočepa gredice i dospeva brzo za berbu. Dakle, obavezno je da pratite prognozu. Ukoliko postoji opasnost od mraza, nemojte ove kulture da sadite jer ovo sve pripada crvenoj zoni. Podsećam vas, paprike se presađuju u paru, paradajz se presađuje u paru, a patliđan se presađuje solitarno. Začinske biljke, peršun, paštrnjak, celeri. Ovo je paštrnjak, za njega niste zakasnili, možete da radite direktnu setvu u bašti, iako je bio sastavni deo decembarskog rasadnika i vidite ovo što se nalazi u ovoj saksiji je presađen paštrnjak iz decembarskog rasadnika, jako dobro napreduje, ali sve to stigne u bašti. Dakle, samo napravite jedan deo na gredici, radite direktnu setvu paštrnjaka i nakon toga možete sadnice da prebacujete u baštu, a i ne mora, može ostati jednostavno kolektivno. Kada su u pitanju peršuni, peršuni se sada u maju gusto seju. Napravite jedan kao pravouголnik ili veće gnezdo gde ćete gusto da posejete peršun zato
što je njegova klijavost kada su visoke temperature slabija, ali gustom setvom vi ćete zaista da dobijete prvo dobar efekat na gredici, drugo zaista obilnu berbu. Kada su u pitanju celeri, iako celer obavezno uzgaja i sadnica, zato što tada dobijamo one školske primjerke celera, vi možete da radite direktnu setvu sada na gredici, a onda kada dobijete ove sadnice, prebacujete ih svuda po bašti. Prošle godine celer sam posadila 15. jula i do kraja godine imala vrhunske primjerke. Kada su u pitanju dinje i lubenice, svih želimo u svojoj bašti i zaista u maju možete da uzgojite dinje i lubenice, odnosno da ih posejete. Lubenice se bolje razvijaju i brže razvijaju ako imate sadnice, ali postoji jedan mali trik kako ćete da prevarite sezonu. Stavite seme dinje i seme lubenice između dva ubrusa koja su mokre i onda sve to stavite u jednu kesicu. Kada naklijate to seme i kada vidite prve klice, tada ih ubacujete u svoju baštu i tada zaista dobijate na vremenu kada je u pitanju sezona, jer evo ovo je naklijala lubenica i to je jednostavno najduža faza zato što nekada za klijanje treba da prođe čak i 3 nedelje, jer ako radite direktnu setvu, ako su noći hladne, onda sporije klijaju ove kulture. Prema tome, samo ćete sada u baštu da ubacujete naklijalo seme i sve to će stići upravo ovu moju setvu. Sideratno cveće, bez koga se niti jedan projekat motivacione biobašte ne može zamisliti, još uvijek možete da sejete. Imate opciju da radite rasadnik, za rasadnik smo malo zakasnili, ali šta možete da uradite? Možete da ga posejete direktno na gredici i vidjet ćete kako sam to ja uradila. Kao što vidite, napravila sam na gredici direktno mali rasadnik i tu sam ubacila direktno seme sideratnog cveća, osim što ću se tu zadržati neke od biljaka, odavde ću biljke prebacivati svuda po bašti. Dakle, ovo vam je optimalna opcija sada kada već ne morate da pravite rasadnike, već možete da radite direktnu setvu. Sve ovo osetljivo na minuse, osetljivo na mraz, tolerantno, recimo suncokret je tolerantan i zato radimo rasadnike. Vi koji sada postavljate baštu, ne morate da se plašite mraza, imate zapravo mnogo jednu opušteniju situaciju u bašti. A naglasila sam da jedna motivaciona biobašta, odnosno projekat motivacione biobašte ne može da se zamisli bez sideratnog cveća, zato što uloga sideratnog cveća je ključna. Svaka od ovih biljaka ima neku ulogu u sistemu zaštite. Zapravo u čitavom projektu bašte je svaka biljka pozicionirana na svom mestu tako da se sistem međusobno podržava i biljke međusobno štite. I ovo je pravo vreme da vas podsjetim da su još uvijek dostupne 2 nove verzije projekata bašte. Projekat bašta 10 gredica i projekat balkon biobašte i to za sve 3 klimatske zone. Jer sve 3 klimatske zone još uvijek zapravo mogu da postave svoju baštu. Zapravo to su vam doživotna rešenja gde kad imate jedan projekat bašte možete ga doživotno postavljati u svojoj bašti. To je projekat u kome je kao gotovo rešenje sve upisano, ucrtano, pozicija gde sadite biljke, razmak na koji sadite biljke. Dakle, imate snimljene vodiče gde sam ja kao mentor neko koji vam govori kako da postavite baštu i kako da posadite svoje biljke. Ono što je važna informacija za sve vas, projekti su dostupni do 15.5. Nakon toga se prodaja završava i projekti do kraja godine više neće biti dostupni za kupovinu. A link za više informacije o projektu bašte nalazi se u komentaru ispod ove epizode, a sada ćemo pričati o kulturi koju i dalje možete da sejete, a u pitanju je salata. Zapravo možete da sejete sve sorte salata. Recimo napravite kao što vidite ovde jedan red u gredici koji ćete raditi u direktnoj setvi. On se nalazi i u projektima bašte. Recimo projekt bašte za 10 gredica nalazi se na analizi 3 i onda kada dobijete salatu kao što sam ja sada dobila, možete je presađivati svuda po bašti. Evo recimo odavde, osim što ću imati direktnu berbu salate, presađujem je na svaku gredicu jer salata je čuvan mesta glavnim kulturama. Salatu možete da dodajete uz papriku, paradajz, patliđan, uz sve moguće glavne kulture zato što ona njima pomaže u održavanju vlage oko korena, a pritom ne zauzima dugo svoje mesto. Ono zašto ste potencijalno zakasnili jeste setva rotkvica, sparnaća, rukule, procvetaju na visokim temperaturama, ali nije to problem. One su predkulture za glavne kulture, ali i za njih postoji način. Ne znam koliko ste upratili epizodu kombinacija za one koji kasne.
ovo je ta kombinacija. Zapravo, ovo se odnosi na sve vas koji imate projekat bašte od 10 gredica ili želite sada da posejete iz kulture za brzi uzgoj, one kulture za koje ste potencijalno zakasnili, jer se one mogu sejati upravo ovako. Ovo su blokovi za brzi uzgoj. Na analizi 3, projekat od 10 gredica, postoji sistemi za brzi uzgoj. Oni su čuvari mesta glavnim kulturama, ali ako ih ovako posejete, ubacite glavne kulture i između njih sejete predkulture, dobijete 2 u 1, glavne kulture i predkulture u isto vreme na gredic. Na taj način dobijete i obilniju berbu. Pogledajte šta imam ovdje. Rastu mi kupus i spanać u isto vreme i na istom mestu. Ovdje imam mrkvu i mladi luk. Mladi luk ću ubrati. Sa ove strane imam ponovo kupus i spanać. Spanać je dakle čuvar mesta, predkultura, čuva mi kupusarice od buhača. Dakle, zaista ima jako bitnu ulogu u integralnom sistemu zaštite. Ovdje su cvekle zajedno sa rotkvicama, a sa ove strane nalaze se sadnice praziluka sa salatom. Sve se međusobno čuva, sve međusobno raste i mnogo obilnija berba u isto vreme sa jedne gredice. Ovo je rešenje za sve vas koji u maju želite da posejete rotkvice, spanać i rukulu. Ovdje bi na ovoj poziciji trebalo da bude rukula, pošto imam puno u bašti, to objašnjam u toj epizodi. Ja sam umjesto rukule ubacila spanać, a vi možete s lakoćom ovdje da ubacite i rukolu. Kao što vidite, u maju mogu sve 3 klimatske zone da postave svoju baštu, ali ne kasnite niti za jednu kulturu. Ako želite da vidite epizodu koju sam malo pre spominjala, pogledajte ovaj link.